Subota. Koliko je samopouzdanje važno ili je u pitanju samo otrovni kulturološki mit? Samopouzdanje je intimni osjećaj da ste u nečemu izuzetno dobri. Kad mi imamo nedostatak samopouzdanja, obično postoji izuzetno dobar razlog za to. Kada ste sigurni u svoj stav i kada to sebi možete da priuštite, ne može da se meri sa bilo kakvim materijalnim vrednostima. Znači, žene su naravno otvorenije zato što imaju više samopouzdanja i može im se. Dokument. Subotom u 13.20 na RTV1.